Extreme football. Extreme football. I flipped the game and we made it our own. Extreme football. Took it to another level, now we hit a new zone. Extreme football. I made a fair play, now we're taking the crown. Extreme football. Two for the team and we're taking it home. Extreme football. Šta vi to radite? To je Qigong, hoćeš da probaš? Da, hajde. Hajde, dođi. Ej, Luna, šta radiš tu? Sutra mi zadajemo izazov za meč, nemoj da zakasniš. A gospodin kapitan kasni isto koliko i ja. Znači, istine da su Sam i Zara sad zajedno? Ne znam. Ma daj, Luna, ti i Sam ste dosta blizu. Šta ti to znači? Ali ti nisi baš stručnjak za momke. Izdaš. Ti se nikad ni sa kim ne držiš za ruku. Pa ja sam eto povučena. Ko da bih vama nešto pričala? A? Hoćeš da kažeš da imaš dečka? Možda i imam. Ko je to? Ko je to? Pa to se vas ne tiče. Hajde, nikom nećemo reći, obećavam. Ne, ne želim da vam kažem, to je tajna. Ma važi, to samo kažeš jer ne postoji. Da, samo izmišljaš, priznaj, ha? Ćao, devojke, kakvi pokreti, a? Jao, nije ti valjda Pavlo, dečko. Šta? Molim? Ma daj. Priznajem, on je taj, ali nećemo da svi znaju. Obećam vam, čuvat ćemo tajnu. U stvari, obe tajne. To je tako romantično. Hajde, nikome ni reči. Joj, što sam uradila? Samo ti sanjaj. Luna, jesi li dobro? Da, sve u redu. Samo dodaj. Baš su dobar tim. Za šepurenje da, u tome su sjajni. Pa možemo da se šepurimo i dajemo golove. I to ne bebi goliće kao neki koje poznajem. Ovako izgleda pravi šut. Baš neprijatno. Polteri, čudi me da neko kao ti ne ume da izvede bicikl šut. Vraćaj tu loptu. Naučit ću te da hoćeš. Mislim da si ga baš sredila. Da, ispala. Stvarno znaš bicikl šut? Naravno, makazice, bicikl, vežbam već mesecima. Stvarno? Nismo to znali. Pa da, uglavnom, neko vreme sam sama vežbala. Cijele prošle nedelje sam radila na tome. Dobro, kad smo već svi ovde, mislim da možemo da počnemo. Da vas podsjetim da sutra igra ekipa protiv magičnih. Nemoguće. Šta? Nisi valjda mislila da igramo protiv ninđi? Da. Semi, na tebe je red da biraš izazov. Koji je? U ovom meču gol je moguće dati samo unazad. Jesi li siguran, Semi? Sjajno, bit će zabavno. Da, ja to umem iz zatvorenih očiju. I ja. Jeli? Vidjet ćemo to. A sad da izaberemo teren. Na promenadi. Savršeno, vidimo se sutra na promenadi u 2 sata. Neće biti lak izazov. Nija ne znam dobro taj trik. Mislim da sam ja u životu samo jednom uradila bicikl šut, a i tad sam imala sreće. Ne brinite za to, imamo stručnjaka u timu. A da, koga? Pa ti. A? Ja? Zašto ja? Zato što ti vežbaš mesecima, zar nisi to rekla? Da, tako je. Moraš da nas naučiš. Onda će Volter da vidi da ne šutiramo kao bebe, kako je on rekao. A, zato si znači izabrao taj izazov. Da pokažeš Volteru, jel? Ako mene pitaš, mislim da je malo hteo da pokaže i Zari. Jel to tačno, Semi? No, nema šanse, izabrao sam taj izazov jer ćemo, zahvaljujući Luni, sigurno pobediti, jel tako? Pa... Jel tako? Da, nego magični... Šta je sa magičnima? Pa, nekako izgleda da stalno igramo protiv njih, jer možemo da promenimo za Znaš sutra? Znaš da to ne može. Šta tu uopšte pričaš? I gde vežbamo? Na promenadi. Tag je rekao da se nađemo kod skulpture. Čoveč, ja čekam da naučim Luna. Zar ti neće biti teško da sutra igraš protiv magičnih? Pa priznajem da su dobar tim, ali već smo ih pobeđivali, sve je moguće. Ne pričam ja o tome. Pa, o čemu onda pričaš? Ispričaj nam drugi put, sad žurimo na trening. Hajde, Ine, svi čekaju.
Luna, čekaj, vidi, jasno mi da te nešto muči. Ne, ne, sve je u redu, kunim se. Luna? Možda rekla neke stvari koje nije trebalo. Dobro, kakve stvari? Hej, vas dve, šta to radite? Ništa, idemo. Dobro, jesmo svi tu. Da bi se dao gol unazad, treba vam jedan dobar pas od saigrača i morate da podignete loptu. Znači, morate da gradite niz u parovima, treba da vas bude makar dvoje za gol. Šta će ona ovde? Meni kažeš. Ne. A sad Luna da nam demonstrira kako se radi pravi šut unazad. A, da. E, baš sam se setjela da sam nešto važno zaboravila u centrali. Počnite bez mene. Šta da počnemo? Ti treba da nas naučiš. Odmah se vraćam. Hej, Paul, jel mogu nešto na tvom kompjuteru? Moram nešto mnogo važno da proverim na internetu za utakmicu sutra. Ali ja... Molim te. Dobro, evo. Hvala, Paul, strava si. Hoće to da potraje? Pa ne, ali moraš da izađeš. Nešto je lično. Ne, žao mi je, Luna, ne mogu ovde samo da te ostavim. Ne možeš? Ajde, Semi, spreman sam. Dobro, dodaj loptu Greg. Pa još nijedna nije stigla do gola. Sad ja, Semi. Djeluje mi da će biti lagan trening. Probudite me kada budete spremni. Ne, ne radi se tako, ljudi. Vidi, nije komplikovano. Prvo zabaciš levu nogu visoko u vazduh, onda šutneš desnu nogu u vazduh, okreneš se naopako i šutneš. A zamakazice samo sa strane. Ima li pitanja? Pa bilo bi mnogo lakše da im pokažeš, jel da? Da, uradi da vidimo. Pa, samo krenite i pokušajte. Svako ima svoj način da to uradi. Mislim, mogu da vam pokažem 350 puta, ali vi ćete to morati na terenu. Tačno, ali svima bi pomoglo da daš određene savete. Nema problema. Dobro, hajde. Prelako. Ines, moraš malo više da opružiš noge. Imaćeš više snage. Nisam se ni pomerio. Greg, ne moraš tako visoko da skačeš, bolje ćeš da ciljaš. Ovamo, Ines, dodaj. Samo vežbajte. Sam, od makazica dižeš pogrešnu stranu. Pa ti si im rekla da tako rade. Pa kako onda treba? Reci mi, je li ti učiš ili ja? Tako sam i mislila. Ne brini, skoro si uspeo. Aj, svejedno, ponosna sam na tebe. Baš lepo, ali nemaš na šta da budeš ponosna. Ja to ne umem. Ali znam da ćeš uspeti, sigurna sam. Ti si najbolji. O, golupčići, što su slatki. Da, kad bi bar golupčići malo stali, ovo nije raspust. Ne znam šta se dešava, ali jel ti imaš neki problem, Luna? Da, moj problem je što smo na treningu, a trening je za igrača, ne za fanove. Molim, za fanove? Šta priča ona? Nemam pojma. Svi ekstremni futboleri pričaju vama sve vreme. Stalno ste prilepljeni jedno za drugo. O, ako je tako, onda ću vas pustiti na miru. Vidimo se, Semi. Ali čekaj. Ili možda ne. Zara, čekaj. Što tako pričaš sa Zarom? Šta ti je ona uradila? Evo, opet ću ja da ispadnem kriva. E, da. Baš dobar trening. Hvala. Evo. Hvala. Dobro, ljudi, napredujemo. Ti stvarno vidiš napredak? Ne baš mnogo. Hej, Semi, jel sve u redu sa Zarom? Ne, kaže da je trebalo da je branim, da nisam bio lojalan. Ili neko zna šta muči Lunu? Imam ideju. Možda je Zara špionirala za svoj tim, a Luna ju je raskrinkala. Mnogo gledaš filmove. Ines, ti si joj najbolja drugarica. Šta je muči? Pa, ne. Ali otkriću. Čim je pronađem? Luna! Ovde sam. Konačno tu si. Svuda sam te tražila. Prvo hoćeš da promeniš pravila turnira, a onda vičeš na Zaru. A sad odlaziš sa treninga. Šta se dešava? Ne odlazim sa treninga, samo sam htjela pauzu da se smirim. Nervira me što su stalno prilepljeni. Meni zvuči kao da si malo ljubomorna. Ne, nije to. Nešto drugo je. A nećeš da mi kažeš šta je? Dobro, u redu. Neću da te teram da mi kažeš ako nećeš. Ali možda bi mogla da se izviniš Semiju i Zari. Da se izvinim? Pa da, znaš šta si joj sve rekla. Semiju bi svakako bilo drago, a pred utakmicu timovi treba da su složni. Znala sam da jutros nije trebalo ni da ustajem. Mislim da nemaju šanse. Misliš? Ne bih bila tako sigurna. Zdravo, Zara. Nisi sa Semijem? Ne.
Jel sve u redu kod vas? Da, da, sve je u redu. Još je i bolje kad više ne pričam sa njim. Ljuta si? Šta se desilo? Luna me izbacila sa treninga ekipe. Ali zašto? Mislim da je ljubomorna na mene. Pa ne bih rekla, pošto, znaš, ima dečka. Stvarno? Sigurna si? Ali ko je to? Jel umeš da čuvaš tajnu? Dobro je, Semi, dodaj Gregu. Dobar pokušaj, Greg. Dobro. Vidi, nemoj da odustaješ. Uskoro ćeš dati gol, znam to. Imamo nešto da ti kažemo. Jel ovo neki trik? Ne, ne brini. Hajde, Luna. Slušam. Pa, izvini što sam bila direktna. Malo gruba. Hvala, Luna. Trebalo je da pitam pre neko što sam ovako upala na vaš trening. Sve je u redu? Jel smo u redu? Da, sve je u redu. Sad je bolje. Ines, pošto su ti noge tako duge, treba da radiš makazice. Biće bolje nego bicikl. Savješ se i šutneš. Joj, ne mogu. Hajde, Greg, daj sve od sebe. To nije loše. Greg, moraš više da skočiš i jače šutneš loptu. Treba jače da se odbaciš da skočiš više. Dobro. Dobro, ali previsoko. Semi, zaboravi na okretanje. Pokušaj da uradiš bicikl šut sa leđima ka golu. Ne shvatam, Luna, malo pre si mi rekla da radim suprotno. Pa da, ali nije uspelo. Moramo da probamo nešto drugo. Upravo je. Ako ne uspeva u praksi, morate da promenite. Dobro, nešto ću da pokušam. Dodaj, Ines! To! Da! Lepo, Semi! Reci mi, Luna, kad ćeš ti da treniraš? Pa, pošto ja već umam to da radim, moram da pomožem drugima. Zara, hvala ti što si se pomirila sa Lunom. Bilo bi teško na utakmici da su Luna i Semi u svađi. Sigurno, svađa uvek kvari timsku igru. Isto je sa mnom i sa mojom braćom. Baš mi je drago što si se vratila. I meni, mrzim takve svađe. Znaš šta sam pomislila? Mislila sam da je Luna ljubomorna na Semija i mene. Da sam samo znala da ima dečka. Šta? Zar ne znaš za nju i Pabla? Meni je Sandus rekla. Ti si najbolja drugarica. Mislila sam da bi tebi rekla. Da, i ja. Hej, Ines, što imaš tužno lice? Prekini, Luna, nisam raspoložena. Hej, što se dešava? Znam za svoju malu tajnu. Što si rekla Sandu sa meni nisi? Mislila sam da sam ti ja najbolja drugarica. Što mi nisi rekla da ti je Pavlo dečko? Lunin dečko, prvi put čujem. Pa, Luna, sad izmišljaš momke. Kakav blam? O ne, izvini. Luna, čekaj! Nadam se da je ovde. Luna! Da, šta hoćeš? Izvini, Luna. Sad bar Pablo zna da ti se toliko sviđa. Ne zanima me, Pablo. Samo sam htjela da me Lila pusti na miru što nemam dečka. A sad će svi timovi da me ismevaju. Ali šta te briga šta kažu? Ne mogu da igram protiv Pabla. Kad si ti upravo, bilo bi skroz blam. Ne možeš tako da nas ostaviš. Potrebna si nam na meču, Luna. Ti si stručnjak za šuteve iz okreta. Još nešto treba da znate. Ja ne znam da uradim bicikl. Šta? Nakazice. Ali... Eto, ne trebate me. Ja sam prevaran, ne zaslužujem da idem. Čekaj, Luna! Ne razumem. Što nas je lagala? Svakome se desi. Kažeš nešto bez razmišljenja i to raste kao lavina. Da, jeste. Najgore je što lažeš bez razloga, a onda ne možeš da kažeš istinu. Mora da je tako bilo i Luni. Nije lako priznati da si slagala, naročito prijateljima. Pa, šta ćemo onda da radimo? Moraš da joj pomogneš. Ali kako? Ne možemo da sprečimo sve da je ismevaju. Ne, ali možete da učinite da zaboravi na to šta drugi pričaju i da ste uz nju. U pravu si. Ali samo ako dođe na utakmicu. A pošto je tako ponosna, ne znam da li će. Gde je Luna? Znam samo jedno, nije s Pablom.
Šta si dosadna. Hej, Cassidy. Hej. Znaš po čemu se ti i Luna razlikujete? Ne, po čemu? Kad se ona šali, bude smešno. Ma važi. Je se javila Luna? Ne, Tag je traži, ali morat ćemo da počnemo bez nje. Uf, čoveče, ovo stvarno neće biti lako. Jeste svi spremni? Da vas podsjetim da se u ovoj igri golovi daju iz okreta. Igraće se na celoj promenadi. Ekipin gol biće pored gradilišta. A gol magičnih na drugoj strani, levo od glavne zgrade. Svi na mesta, Volter protiv Semija za početni udarac. Spremni? Pablo, evo. Emi! Ines, u odbranu! Paži, idem! Stići ću te! Misliš? Iznenađenje! To! Yeah! Koliko smo strava! To! Nije baš dobro počelo. Gol! 1-0 za magične! A? A? Reci, misliš da je ovo najbolje mesto za gledanje utakmice? Mnogo smiješno, Tak, ali to gde ja sedim ništa ne menja, ja sam svakako smejurija. Što prosto ne dođeš da igraš sa svojim timom? Ne mogu. Pablo i Magični će mi se rugati, a ja sam kriva što sam i izabrao izazov zbog koga će izgubiti. Lagala sam tokom celog treninga, nikad mi neće oprostiti. Ako hoćeš da ti oproste, moraš da dođeš i objasniš im sve. Bolje je nego da se tu kriješ, zar ne misliš? Naravno, ali sad je kasno. Tvoj izbor, ili se tu kriješ, ili budeš ona hrabra Luna koju svi znamo, uđeš u igru i pomogneš timu da pobedi. Ali ako izabereš da ostaneš tu, izneverit ćeš timu. Dobro, ljudi, idemo! Emi, isecimo ih! Baži! Semi, sad ti! Nama nećeš pobeći, dečko. A, misliš? Gledaj sad! Ines! Šteta, previsoko! Lopta nazad magičnima! Svejedno, dobar pokušaj. Volter, baci tu iza na Semija! I ništa strašno. Samo sanjaj. Šta? Moja? Ne, nego moja. Pablo! A? Hej, pazi, sredina! Prekasno! To, bravo! 2-0 za magične! Idemo! Petoro protiv četvoro. Nemoguća misija. Greg i ja trčimo ko ludi, ali ne možemo da zamenimo Lunu. Ne puštamo vas. Evo, dodaj, Joey. Kuda si ti pošao? A, konačno malo akcije. Napad! Samo čekaj! Semi, ovamo! Pazi, sad su na sve strane. Odustani, nikad nećeš dati gol. Nema šanse. A ne mogu da verujem. Ne. Bravo! Tako je, bravo! To. Nema gola. Nije bilo stopalo, nego koleno. Magični i dalje vode sa 2-0 na poluvremenu. U stvari, dobar izazov, mislim, ako umeš da igraš. Tag. Ne možemo ovo! Moramo nešto da uradimo! Kakva katastrofa! Stvarno nam treba Luna, vidiš? Na vaše mesto ja bih se izbacila iz tijela. Evo si! Spasjeni smo! Ali, ako mislite da vam još trebam, čak i ako sam vas lagala i zbog mene gubite... To je sigurno! To je sigurno! Najčudnije je što si uspela da nas utreniraš, a da nijednom nisi uradila taj pokret. Najgori trening u mom životu, ali nečemu me naučio. Više vas nikada neću lagati. Lopta za ekipu! Ništa neće moći kad se toliko loži na tebe. Pokaži im ko si, Luna. Ha, ha.
ne! To je 2-1 za magične! To! Bolje se naviknite, ljudi! Sad nam je tu ceo tim! Beži! Ja sam je prva uzela! Puštaj! Izgubit ćemo zbog tebe! Hvala, devojke! Greg! 1-2! Sad ti zemi! Da, to je to! Bravo! Još jedan gol za ekipu izjednačenje. 2-2. Idemo. Lopta za magične. Pazi, Volter je tamo sam. Ova je sad moja. Ne. Sad ili nikad, Ines. Šalji ovamo. Evo! Greg, sad ti. Juhu, tu se Greg. Luna, nek vide šta umeš. Ha? Šta? Ohoći! I gol! I kraj igre. 3-2 za ekipu. Ekipa pobeđuje. Uspeli smo. E, vidi, Luna, nešto sam razmišljao i misliš da ti i ja možda možemo... Ni u snu. Pa, dobro. Stvarno si mi to rekla? Jesam! Prespešno! Hej, Luna, sjajan okret na kraju. Jo, jeste! Ne znam šta mi je bilo, htela sam da probam. Valjda si sama naučila kako da ga radiš kad si nas trenirala. Da, pa, valjda sam talentovana. Da, jesi! Muzika.